Budući brucoši, studenti i ljubitelji informacionih tehnologija na jednom mestu. Okupio ih je jedinstven IT događaj na Univerzitetu Metropolitan. Danas je tradicionalna manifestacija kod nas, MedTech Inno Day, namenjena pre svega našim budućim studentima i našim kolegama, njihovim nastavnicima, pre svega da se upoznamo, da oni saznaju neke korisne informacije o našem univerzitetu i da im kroz radionice i kroz neka onako zanimljiva razmatranja predstavimo planove i programe našeg univerziteta, tako da bi oni mogli eventualno da donesu odluku da li žele da studiraju kod nas. Zainteresovani su mogli da saznaju na koji način IT inženjeri razmišljaju i donose odluke, a prezentovane su im i najaktuelnije oblasti i tehnologije koje menjaju tok IT budućnosti. Predavači su profesori Univerziteta Metropolitan, saradnici asistenti, a tu su i profesionalci iz IT sektora sa kojima univerzitet ima dugogodišnju saradnju. Tema o kojima se razgovaralo je mnogo. Od razvoja web sistema, pa ćemo tu malo imati neke radionice vezane upravo za jednu izuzetno naprednu platformu koja se zove Java ili Java Enterprise, pa ćemo da vidimo kako se razvijaju savremene web aplikacije. Imaćemo ono što je posebno onako popularno kod studenta danas, to su neke teme i radionice iz razvoja mobilnih igara i tako dalje. Istaći ću takođe posebno diskusiju vezanu za savremene tokove ili tendencije nastave matematike kroz projekat Future Math. Univerzitet Metropolitan radi na brojnim projektima. Mi kao univerzitet rastemo po pitanju nastave ili po pitanju nauke. Znači, primenjujemo raznorazne projekte, imamo raznorazne partnere sa svih strana i upravo taj Future Math projekat međunarodni, gde mi imamo brojne naše drage kolege iz nekoliko zemalja s kojima pokušavamo kroz taj, da kažem, STEM model da razvijemo savremene nastavne materijale iz matematike. Na Univerzitetu Metropolitan navode da je u toku četvrti ciklus ranog upisa, a 20. juna zakazan je novi rok za prijemni ispit.